gost 23. izdanja emisije Svoj na svome sa Nenadom Milenkovićem je mladi glumac Predrag Vasić. Popularni Stanoje iz filma Monte Video Bokte Video odveo nas je na tri lokacije koje su njemu veoma značajne. Ispred škole Artimedije u Beogradu gde pohađa treću godinu, u Rusku ulicu gde često posle škole stane sa drugarima i na stadion Rajko Mitić jer je, kaže, vatreni navijač Crvene zvezde. Ispred svoje škole Artimedija Predrag nam je ispričao kako su on i njegova porodica prognani iz Gnjilana, kako izgledao njegov odlazak na Vidovdan na Kosovo i zašto nije digao nos i postao zvezda, već ostao đape iz kraja. Pa treći sam godina srednje škole Artimedija i tako ovde sam već 3 godine. Posle moje osnovne škole sam došao i dobro mi je, lepo mi je. Radim, družimo se ovde u školi. Mislim, dobra je škola zato što se bavi onim što mene zanima, što i ono što ja volim. Znači, glumom, kamerom, režijom, montažom i mogu dosta da naučim odavde. Pa nisam, oni su pravdali to, umeli su da opravdaju to svaki put. To naravno ja mogu da opravdam učenjem, ocenama, zalaganjem, radu na časovima, radu na nekim projektima, što je s jedne strane super i odlično. Pa dobro, ovde sam sa svima super, svi me vole, nikad ne idem na tu loptu kao ja sam zvezda neka ili bilo šta, nego idem na loptu, ja sam Peđa i to je tako, ljudi me vole zato što sam normalan i dobar, nisam nešto uobražen, nisam digao nos, što je naravno super. Mislim, nadam se i da ni neću, nemam potrebe za tim. Iskreno nisam, uglavnom neki čovjek mi je rekao ono kao ne sviđa mi se film ili bilo što, je rekao dobro, to je tvoje mišljenje, imaš svoje razloge. Naravno, svako ima svoje mišljenje, ja to poričam. Na koji film misliš, na Monte Video? Na Monte Video. Isto sam i dalje u Batajnici, Novo naselje i tako. Ne idem odatle još uvek. Drago mi je kada me prepoznaju, drago mi je kada se slikam sa nekim, kada dajem intervjue, nikog ne izbegavam, nemam potrebe za tim. Nego uvek sam prijatan, šarmantan, čaroban, za svima stanem, popričam, nasmejem se. Rođen sam 97. tamo dole u Gnjilanu i tamo smo ostali 2 godine do 2 nedelje posle bombardovanja smo došli ovde, pošto je moja mama iz Batajnice. Otišli smo tamo, ona imala kuću. Ona, naravno, zbog tate došla na Kosovo tamo, ali smo otišli onda. Smestili smo se u kuću, babi i deda su se preselili sa Kosova došli su u Smederevo, pa su došli opet u Batajnicu malo kod nas. I tako glumom sam počeo da se bavim od prvog razreda. Mislim, i u vrtiću sam nešto, to je bilo malo, nešto sitno po priredbama i to. Onda sam se upisao u školicu glume kod Nešane Nadovića i tamo sam već 10-11 godina. Bio sam ja u Gnjilanu pre jedno, možda 5-6 meseci. I išli smo par puta dole, jedno sam bio zbog Vidovdana dole. Bio sam u Gračanici, bili smo u Ropotovu, u Gnjilanu, sve smo obišli. Jer to je nekako moj kraj i moja rodna gruda i volim tamo da se vratim i ljudi me dočekaju mnogo lepo. I osjećam se nekako prijatno i opuštenije nekako. Druga je energija, drugi je to mentalitet ovaj. I baš mi je drago kad odem dole. Mislim, ja nemam neke uspomene jer se ni ne sjećam iskreno ničeg. Ali, na primjer, po nekim slikama ili bilo što pokazivao mi tata. I onda sam, kad sam otišao tek dole na Gnjilan, video sam tu crkvu gde sam ja kršten, gde sam se rodio. Video sam gde naš stan bio, koja je ulica i tako. U školici glume sam bio i onda dole neki ljudi za neki casting. Otišao sam, bio sam statista na studentskom filmu. I kako sam bio statista, glavni glumac im se razboleo i onda su oni mene pitali: e, Peđice, hoćeš da nam budeš ono glavni glumac, pošto nam se ovaj drugi razboleo? Ja rekao, hoću, naravno, što da ne. I to je taj studentski film režirao Goran Stanković. I sa tim filmom smo lepo prošli, on me zavoleo i poslao me na neke druge castinge. Predložio mi, ja sam otišao i primili smo. Deda po ocu Rade, on je isto rođen dole na Kosovu, u Dragancu. Pa i on se bavio isto, mislim, bio je nekom pozorištu, isto i tata moj. Ali to je bilo sad nešto amaterski tamo dole na Gnjilanu, tata je svirao gitaru. I uvijek su se tu družili tako sa nekim glumcima dole sa Kosova i odakle ta priča isto. Mislim, nisu se nešto bavili ko zna šta i više sam ja to izgurao, ali oni su mi bili ono osnovnac i vetar u leđe neki. Oni su me pokrenuli, oni su videli da sam talentovan i upisali mu u školicu uglavnom. Naravno, i mama je bila tu i moj brat, svi su me oni podržavali i gurali su me samo napred. Pa deda me je pratio jedno vreme, ono,
snimanje, pratio me u pozorišne predstave, na pozorišne predstave išao sam sa njim uvek. I svi su me zapamtili po dedi, jer deda uvek krenem da priča o meni i onda nestaje po 3 sata uvek da priča. Mislim, svi su ponosni ono, na mene u moje familije, ali nekako tate i deda i mama. Bankari, oni su ekonomisti. Bavim se to nekom ekonomijom i mama i tata i brat i baba i deda, samo ja ono, u glumci. Nije, to su me svi pitali, ali Milan je moj veliki prijatelj, dobar drugar i dobar kolega, dobar čovjek pre svega i dobar glumac. Pa radili smo neku predstavicu u Buhi Petar Pan, ali onda on nije mogu da radi jer imao neku drugi obavez, drugi projekat, pa i otišao. Ali radili smo nešto malo i bojim stvarno, car ja ga mogu voli. Gotivac. Da vam očistim cipele? Polako. Aleksandar Pirnanić Tirki bio je najbolji igrač koga sam poznavao. Do ovog dana sam jedino ja to znao. Od kako sam na svetu ostao sam, on mi je bio zaštitnik, drug i jedini pravi prijatelj. Tirke, komšija, pa polako, otera mi sve mušterije. Ne traži belaja, Tirke, tužit ću te majki, boga mi jedinog. Idi na ledinu s tom loptom, pa samo džilita. Neću ja na ledinu. Vodi ti mene u bsk. Gazdarajko je bio, što se ona kaže, dobar čovjek na dobrom glasu. Znaš li ti, nesrećo, šta je to bsk? U Ruskoj ulici sa mladim glumcem pričali smo o danima kada ga je reditelj Bjelogrlić uz pomoć džogera navežbao kako da vuče nogu u filmu Montevideo, Bog te video, o tome kako ne bi volao da ostane upamćen kao Stanoje i zašto je oduševljen Novakom Đokovićem. Pa ja ne znam sad da li će ljudi da me uvek gledaju kao Stanoje ili ću da probirim neki ulogu. Ja se bar nadam da neće ostati Stanoje, ali mada Montevideo kao Montevideo je specifičan film. U poslednjih 15 godina, koliko sam ja čuo tih nekih kritičara koje smo upoznali, je jedan od najboljih filmova u poslednjih 15 godina. I mislim da će biti zapamćen kao, na primjer, ono, Žikina dinastija, Tesna koža, tako će da bude jednog dana Montevideo. I baš mi je drago zbog toga i drago mi je da je Bjelo uradio dobar posao i svakom čast. I drago mi je što me pozvao da igram uglavnom u tom filmu i hvala mu. Ne, on je u suštini imao nogu, nego on imao paralizovanu nogu. On je morao da vuče. Ja sam imao te neke probe s Ivicom, Klemencom i sa Bjelom, tamo gde oni imaju kancelariju njihovu i tamo sam ono, prvo probao sa džogirom, onda sam imao štaku neku napravljenu i stvarno vežbao sam jedno mesec dana. Dok nisam usavršio, treba da udrvenim nogu, da treba da je vučem, da ovo, da ono. I ispalo je dobro. Da, onda Bjelo, kako ne možeš nogu tu da vučeš? Vuci nogu! Ja uzem vučem nogu, onda ono, ali zaboravim na trenutak. A dobro, Bjelo je glumac kao i mi, i on zna šta znači posao glumca, on nije reditelj, mislim, i onda on nas razume. Ali kao reditelj se pokazao nikad bolje. Svakom učasti. Onda on vidi kako mi glumimo, šta, kako treba da hoće da nam pomogne. Meni je dosta pomogao, stvarno, dosta mi je pomogao. I uvek kad god mi je šta trebalo i oko privatnog života i oko neke uloge, uvek sam došao i pitao sam ga Bjelo kako ono. Ćao! I uvek mi je pomogao. Stvarno, i bio je baš prijatan prema meni, dobar, odnosio se prema meni kao prema svom sinu. Nikad ga nisam vidio u tom stanju nešto da poludi ili pobesni, jer stvarno nisam. Uvek je bio čaroban, fin, kulturan, dobar. Stvarno, nemam ništa ružno da kažem za njega. Sa svima sam se družio, svi su me gledali kao nekog mlađeg brata. Stvarno, svi su me čuvali i pazili. A kada bi morao, na primjer, da biram, na primjer, sa Hjerom, sa on glumi vampira, Rade Ćosić,
Andrija Kuzmanović, bomba, Ljakša moj, ko je još Uroš Jovčić. Svi su se dobro odnosili prema meni. Svi su bili samo super. Da, da, dobri mjesec dana u Deliblatskoj pečori po onom suncu, po rovovima, noć, dan, dan, noć, 12-13 sati na dan. Bilo je naporno stvarno, ali se isplatilo. Bilo je stvarno naporno. Snimali smo, kad je bilo 40 stepeni, ono mi smo snimali. Morali smo. To mi je bila prva veća uloga. I stvarno, baš sam zavoleo tu ulogu i jedan sam čekao jedan da snimam, da radim. Jer me to povuklo. Stvarno, to me baš povuklo da radim. I u tom periodu sam i dobio neke uloge i u pozorištu. I tek onda sam malo počeo da čačkam tu, taj pojam koji se zove gluma. I onda sam provalio šta znači gluma, kako treba da se glumi, kako je kad dobiješ tekst pa moraš da ga razradiš, da vidiš kakav je lik, kakva je uloga, kad treba da povisiš ton, kad treba da spustiš, kako je odnos prema ovom liku, prema onom. To su me sve učili ti stari glumci i mlađi glumci. Kada sam snimao Ždaku, uporedo je bilo i film, taj Largo Vinč, francuski film, i išao sam tamo na Sicili, smo snimali. Bili smo 5 dana, bila mama sa mnom, bilo je lepo, mnogo, ono, dobro. I stvarno ti Francuzi su mi ispoštovali, dobar je i film u stvari, u suštini, napravili smo dobar posao. Nikad nisam želeo ni od čega da odustanem, što meni puno znači. Nisam išao nikad na tu loptu, uvek sam gledao, ako mi nešto stvarno znači, ako nešto stvarno želim, onda ću to odraditi do kraja. Ništa na pola, nego do kraja samo. Ako ne bude ništa od toga, ja samo znam da sam se potrudio, da sam dao sve od sebe. Ako, na primjer, negde ne prođem ili me neko ne primi, ništa, idemo dalje, život ide dalje, borba non stop, to je to. Da, bili smo 2 mjeseca na Tenerifama tamo, smešteni u super nekim apartmanima i snimali smo tamo, bilo je stvarno fantastično. Đure je stvarno moj veliki car, veliki glumac, veliki čovjek, stvarno super lik za saradnju. Odmah smo se skontali, povezali smo se na keca, bukvalno, zato što i on stvarno pozitivno lud. I non stop se smeje, Sav je tu nešto brz, šarmantan, voli da se šali, da se zeza i tako. To su humanitarne utakmice bile, mi imamo jedno već 16, 17, 18 humanitarnih utakmica. Vratili smo se sad, bili smo juče u Nišu, igrali smo isto humanitarnu utakmicu za pomoć siromaškim Nišlijama, igrali smo isto tamo futbol, ja, Hera, Ćosa, Andrija, bio je Nigor, bio je Dalibor Gru, bio je Perica Ognjenović, Drulović, svi su bili, mislim, mi kao ekipa Montevideo smo dobri, umemo da igramo futbol, svaki put se odazovemo na te humanitarne utakmice, kako basket, tako futbol, volimo da pomognemo nekom, pošto je nam isto tako puno srce kada vidimo da možemo da učinimo neko dobro delo. Igrali smo tad na mojoj Marakani tamo i imao sam Nole šutirao penal, Nole pogodio, to je bilo namešteno. Ja sam šutirao penal tamo na Marakani, igrali smo protiv prvog ženskog tima i promašim penal. I smorio se, počnem da se nerviram, ja tek provalim da ne mogu da dam go moje zvezde. Nole je car, Nole je veliki car, velika legenda, mnogo dobar dečko. Stvarno, svaka mu čast. Uopšte nije ništa, ni uobražen dečko, je sasvim normalan, gotivac. Ne znam kad, vidjet ćemo, to mi je sad kao neko, to mi je želja, vidjet ćemo sad kako će to i šta biti, pripremat ću se, pa šta bude, bude. Mislim da će mi dosta pomoći ovaj moj drugar iz Montevidea, svi stvarno žele da ja upišem i to je moja ono dečačka želja, neki san moj. Da upišem glumu, da postanem jednog dana pravi glumac, da radim, da stvaram, da se igram na sceni, da pravim projekte, jer to je nekako ja to gledam kao moj život. Igramo dečiju predstavicu, igramo Crvenkapa i Pinokio, Nenad Heraković, Rade Ćosić i Jelena Rakočević, Cekić i ja. Naš četvor igramo, ja igram Lovci i Pinokija, Hera igra Baku, Ćosa Vuka, Jeca Crvenkapu i tako, lepa predstavica, imam još neke predstave u Narodnom pozorištu, Figarovu ženitbu i razvod, veliku dramu i tako, sad spremamo u školi Bog masakra, komedija, sad treba 8. da igramo u pozorištu na Terazijama, komedica, lepa predstavica, u školici glume isto, spremamo jednu predstavicu, eksperiment, to je film
ovom nemačkom eksperimentu, odradili smo predstavicu i tako. Ispred stadiona Rajko Mitić, popularnoj Marakani, mali Stano je se prisetio kako je izgledao njegov prvi dolazak na naš najveći stadion. Otkrio da traži devojku i da se skrasi, ali i to da je novac zarađen od glume ulagao u renoviranje porodične kuće u Batajnici. Ovde se osjećam kao svoj na svome, ovo je kao neka moja druga kuća. Marakana, moja druga kuća, bukvalno. Ovde sam već godinama, pratim moju zvezdu, idem na utakmice. I nekako lepo se osjećam ovde i prijatno. Ljudi me vole, volim zvezdu, volim futbol. Mislim, volim sve sportove, ali futbol nekako najviše. To sam igrao i u djetinjstvu. I volim da pratim kako naš, tako i on, strani futbol. Bio sam na severu i onda otišao sam možda i u VIP ložu nekad. I to je to, kada su neke velike utakmice, zvali su novi, kao neki. I onda idem u ložu, gledam lepo teku, sednem, uživam i tako. Znam, prvi put kada sam išao na utakmicu sa tatom i bratom i dedom, a deda je partizanovac. I otišli smo na sever i kako smo krenuli da se spuštamo dole, brat se nekako survao do dole. Skroz niz ove stepenice, du, napravi i nogu povredi. I kako je samo pao, tako ga ovi bolničari prenesu do terena. I on kao, pipnuo sam travu Marakane, ja sam pre tebe bio na Marakani, na travi na Marakani, ti nisi ništa, jao, jao. I nakon 2-3 godine mi smo igrali ovdje tu humanitarnu utakmicu sa Novom. Tako da mi je moja prva utakmica ostala upamćena po bratu. U slobodno vreme idem u kraju, u moju Batajnicu, igram futbol, izađem, družim se sa ljudima. Uglavnom idem na futbol. Tako, sportom se bavim, čitam knjige, radim, obrazujem se malo i tako. Trenutno sam bez devojke, ali nadam se će biti neka, sad ide leto. Mislim, imao sam veze, hvala Bogu, nije da nisam. I tako, tražim sad neko koja će im biti taman, s kojom mogu da se skrasim. Da je dobra, da je lepa, da je pametna, da se kojam tamo jednostavno, da ja nju razumem, da ona mene razume, da nam bude lepo, da uživam u svakom mogućem trenutku, kao ja sa zvezdom i to je to. Pa ne znam, ja ne gledam neku negativnu stranu, ali meni je dobro što sam već 6-7 godina sa starim ljudima iz Montevidea. I s ovih ostalih filmova i uvijek sam bio tu sa starijim osobom da mi oni održavaju te neki pravac koji moram da idem. Jednostavno, to je tako. Ne mogu da budem klošar i ne mogu da budem mangup ako to nisam. Ja sam vaspitan da budem dobar sa svima, normalan, da jednostavno imam neko poštovanje, da imam neki odnos prema ljudima kakav treba da imam. Da ne budem sad nešto uobražen, dignem nos, jer stvarno mislim da za to nema potrebe. Jer ako sam već tako vaspitan i ako sam već naučen da budem dobar, što je stvarno, ja sam ne vidim poentu tog kao da se nešto ja promenim zbog nekoga. Ja sam to što jesam i to ću biti zauvek i to je to. Pa ne znam ja to su moji sa njima, oni popisuju ugovor, oni to rade, ja sad to ne vodim neku evidenciju, pošto mi sad trenutno i pare ne trebaju. Živim pod krovom mojih roditelja, kad budem živeo sam, onda ću te razmišljati o parama, onda ću se staram sam o sebi. Pa obično uvek kad god tražim nešto, na primjer, što je u skladu sa novcem, mislim, onda patike neke stvari, oni mi kupe, naravno, nije to. Renovirali smo kuću, kada smo se vratili sa Kosova, isto sam tu nešto uletao s nekim parama, naravno i moji roditelji od posla, babi i deda i tako. Nikola, moj stariji brat, je bio radna snaga, on je tu da radi ispomoć, ali to je isto moja njegova gajba kuća, to su oni napravili za nas. Imam Facebook, imam samo to od tih stranica, nemam Twitter, nemam Skype, nemam ništa od toga jer se ne razumijem u tehnologiju. I ovaj Facebook što imam i to mi previše. Uđem tako, čisto pogledam neke poruke da li imaš šta,